Finalisić, ja bih rekao, još jedna korisna provera. Imali smo prvo poluvreme koje je bilo veoma dobro, bilo je dosta povoljnih prilika, jedan pogodak u nastavku, ipak drugačije, može zbog toga što je igra poremećena, tako kažem, ulaskom brojnih igrača, i onda je ono što smo imali u prvom poluvremenu na neki način se izgubilo. Ali sve ukupno dobro protiv dobrog protivnika. Jeste upravo tako. Možda smo mogli da imamo više dati golova. To je već, vidi se, stvar na kojoj treba raditi. Ja se nadam da ćemo ponovo doći u onu fazu u kojoj smo bili pred kraj prošle polusezone. Hoće takve izmene da malo poremete ritam, da poremete igru, jer toliki broj igrača bez nekog pravog razloga svakako ostavi traga na igru. Međutim, dobro trčanje, dobra je ovo ekipa, vidi se da možemo, i samo još treba malo nadograditi te stvari da bi onako bilo kako mi to hoćemo. U prvom poluvremenu čak i dobra presing igra je u jednom periodu stvoreno dosta prilika, što hrabri. Kad bude trebalo da se igra tako, igraće se tako. Tako je, mi smo upravo to i hteli. U prvom poluvremenu smo pokazali to, u drugom smo hteli da vidimo kako igramo, i tako kad treba možda sačuvati rezultat, možda više bez tog visokog presinga nego presinga na polovini terena. Pokazalo se u nekim momentima da i to dobro ide, međutim, kažem, ponovo kad se tu menjaju igrači i kidaju igrači, menjaju se i neke stvari, menja se koncepcija sama, onda to može da malo poremeti sve to. Međutim, mogu da budem zadovoljan, kažem, izuzev par detalja koje ćemo svakako lako otkloniti. Dobro, i lako je primljen gol, ali sve ukupno gledali smo jedan dobar meč. Mislim da je i gol koji smo primili upravo posljedica ovoga što pričamo, jer u prvom poluvremenu i do tih izmena smo tačno znali ko gde stoji, ko šta treba da radi tu. Već posle toga su malo drugačiji igrači bili na terenu, pa se eto dozvolilo da se primi gol. Međutim, kažem opet, protiv ovakve ekipe i u ovakvom ritmu, još uvek bez poraza, ajde, neka nam pobede dođe onda kad bude trebalo.